Marija i Patkica su izašle u parkić. Ko su jedna ovaj vitujak. Patkice, mogu da se vidim? Ne. Ujde! Da, Patkica bi na Juljasku, pa neće. Daj mi tu Juljasku! Da, sad je boje. Daj mi! A Maja! Pa sam tada sigam za to Mimi. Maja mi ništa ne da, sad mi je Mini uzeo. Ne brini, duša, daćemo tu Mini Mariji, a tebi ćemo kupiti novu. Glupa Mini, saki su da je Patkica ne vidi i da je nikad ne ponaše. Maja, slobodno zadrži Mini. Mini se da mi kupi novu. Šta? Au ti pokadam. Zašto pašeš? Zašto sam izgubio? Pomozi su ti da nazvam. Joj, nije trebao da sakijem. A Patkica mi pomože da je nazvam. Ponosa sam je! Svaja ti Patkice! Nemoj na svemu. Kao što se vidi, nije dobro da ne dejmo za drugajmu, nego je dobro da dejmo. Sad drugajim.